Jesi Ja. upalio? Upaljen se. Ako dođeš mi ove, jako mora da smaraš, ima da ti upali jevu kao ovaj aparat. I ona ima da te prebijem daljinski, ovako sranje jebeno ti ne bi da zamisliš, ti ne bi da razmislim jer bi onda morao da pišem. Ako napišem onda ćete svi biti baš pičke. Ono brate mogu da kažem da tu Snoop Dogg, ono mogu da odradim unazad kao moonwalk, sada špipi sto, ali neću da ga diram, a da vidiš da sada ti padaš baš kao padavina. Ili da brate možeš da se ti jebeš s njima, brate imam toliko rima da ne bi mogla ni Severina ovo da proguta. Jako glupov sam, vidiš kako mogu da kažem da sada lupam, ali drugar možeš ovdje da dođeš ako ne baciš prosečne strofe, ja te pojedem opet i to je to skop, te vidiš da mogu da sada radim onako kako god, ali da shvatiš ovo sranje brate vidiš da je jako lepo i da je baš potentno, ali direktno sad bi rekao da si mental, ono brate ja ti radim s tetkom, ali sestrom maloletnom, ono što bi ti radio neko, ali to si radio u stvari sa starim tečom, ono ti brate, zato sad me pali nešto da mogu da spominjem to, vidiš kako je to rekordno, al web to zna sada preko je kao i tekstove, mogu da bacam kao kogod da mi daš tekove, mogu za 1 sekund da ti snimim pesmu, možda brate vidiš kako sam ja u suštini prekul, kad me vidi Red Bull ima da me samo da na prvo mesto, a to radim ja vrlo često, možda je tvrdo nešto, al sad sam se ja prvo zezno brate, ne znam zašto sada mogu da se zabodem, al opet mogu da vam dodam ja strofe kad god je uvek dobro vreme da rokne, kad prospem ja strofe van mozga, mogu da vam izbacim te lepe 2 oke ili 2 oka, pa kontaš da i pored 2 oka ti si ortak šta ćorav. Ono brate ne znam zašto ti di su dobre oči, ali to me opet koči i ako misliš da me polomiš opet nećeš moći da stojiš kad ti polomim noge, ono vidiš kako te ovo izbodem, samo zašto? Zato što si homo i pozer, pored toga si ono stvarno mangu pal, sa time se rimuje šta? Tatula. A zašto brate?